Danas je ukupno opredeljeno 10 miliona, odnosno 4 miliona po konkursu za prevenciju diskriminacije i nasilja i još 6 miliona za konkurs koji smo nazvali aktivni raspust. Prvi konkurs je bio fokusiran na mlade do 18 godina, znači praktično srednjoškolce, mada i mlađe uzrasne kategorije, i naročito osim na prevenciju nasilja u odnosu na osetljive i marginalizovane grupe, a naročito na prevenciju vršnjačkog internet nasilja koje je uzelo maha i sredstva koja su ostala od sprovođenja konkursa za akcioni plan politike za mlade pre mesec i po dana, odlučili smo da ne preusmerimo na sport, odnosno da se ne izgube ta sredstva u nekom drugom sektoru, nego da i dalje ostanu u sektoru za omladinu i praktično smo tako i otvorili ovaj novi konkurs. Ja sam izrazila žaljenje i želim to i da istaknem da se, s obzirom da smo potencirali takođe prave LGBT populacije i očekivali da će biti veće interesovanje, da se i u praksi za budžetska sredstva, dakle sredstva države i svih građana, neki programi na ovu temu realizuju, međutim nije bilo projekata sa ovim sadržajem, tako da prosto očekujem da i ove organizacije budu aktivnije u smislu konkretnog rada i zahteva, bar kada je ovaj sekretarijat i vlada Vojvodine u pitanju.